Roger Federer govorio je o narednom velikom turniru. S Rafom ne znamo šta će se dogoditi, vidjet ćemo. Teško mi je da bilo šta prognoziram o Nadalu jer jedva da igrao posljednje dve godine, rekao je. A za Đokovića istakao da ga i dalje vidi među favoritima. Osvojio je zlata na olimpijskim igrama i takmiči se regularno. Tačno je da je imao neke povrede, ali one su normalne kada krenete da starite. Mislim da će on biti jedan od favorita za osvajanje Australian Opena zajedno sa Sinnerom i Alcarazom, rekao je Roger.